Najmasovniji protesti u novijoj istoriji Srbije. Vučić više službi kaže da su protesti opozicije pokušaj obojenih revolucija. SNS sad pritiska i sportske klubove da dođu na miting. Shvatite ovo kao klubsku obavezu. Rečnik jednog državnika. Kakve sve termine koristi predsednik i da li su primereni? Milatović položio zakletvu. I to su samo neki od naslova koje analiziramo ovog nedeljnog jutra sa Aidom Ćorović, aktivistkinjom. Aida, dobro jutro i dobro vi meni došli. Dobro jutro, Danilo. Hvala vam što ste naša gošća ovog jutra. Sa zadovoljstvom. Jedino unapred izvinjenje ako budem kašala, malo sam nešto ovih dana prehlađena, što valjda nije ni čudo ovo čudno vreme i... Čudno je vreme, a ne mislimo samo na vremenske uslove. Tu je voda, tako da se opustite se kao kod kuće. I krećemo mi od prvog naslova. Deutsche Welle piše najmasovniji protesti u novijoj istoriji Srbije. Naslov koji nam je privukao pažnju s ovog portala. Naime, deo opozicije koji organizuje ove proteste izrazio je zadovoljstvo zbog velikog odziva građana i naglasio da su zahtevi ovih protesta dobro artikulisani i da je sada samo potrebno da se stalno ponavljaju treći protest. Protiv nasilja ocenjen je kao najmasovniji protest u novijoj istoriji Srbije, piše Deutsche Welle. Sad, šta je vaš glavni utisak nakon i trećeg protesta protiv nasilja i kako gledate na ovu ocenu kada je reč o masovnosti protesta? Danilo, ja sam od 9. marta 1991. godine na ulicama, uglavnom Beograda, nešto malo je u mom Novom Pazaru, ali Beograd uglavnom, i naravno da je svaki izlazak na ulicu imao dozu nade, da smo se svi nadali da ćemo sa sledećim odlaskom na ulice nešto promeniti. Ovo što sam doživjela pre dva dana, prekjuče, u petak veče, jeste zaista bilo neverovatno osjećanje. Ja nisam pre svega videla toliko mnogo ljudi na ulici, ne, sećam se da čak i ona okupljanja 96. na 97. možda nisu bila, ili su negde u ovom rangu bila, ali je ta reka ljudi koja je tekla u petak veče i po mom mišljenju čak više nego brojnost ljudi jeste atmosfera koja je vladala. Jeste emocija koju sam ja osetila. Ja sam videla jako mnogo ljudi koji su se smejali. Posle puno vremena vidim ljude koji se smeju. Ljudi koji se grle, ljudi koji plaču i smeju se u isto vreme. I ljudi koji prilaze spontano ako vide neko poznato lice, bez obzira da li se znaju lično ili ne, ljudi su imali potrebu da nekako priđu jedni drugima, da podele to što osjećaju. I ja mislim da zapravo se sada, posle jako dugo vremena, desio taj čuveni klik. To je kao kad, ja sam se, naime, svih ovih godina pitam se kada se u istoriji desi, kao kod tramvajskih šina. Znaš, kad se napravi onaj klik prebacivanja na neki kolosek, kako je moglo da se desi da mi odemo 90. godina tamo gde smo otišli i da nam se desi to što nam se desilo, da potpuno izađemo iz konteksta civilizovanog sveta i kada će se ponovo desiti taj klik nazad, kada ćemo ponovo da se vratimo u, da kažem, u nekakav, ajde, u neke normalne, koliko toliko normalne tokove. I meni se čini, možda sa to moje lično... Sad ja hoću da vas pitam, da li je to subjektivni osjećaj? Moguće, vrlo lako da je to moj subjektivni osjećaj, moja želja, ali mislim da ovog puta ne grešim. Niste jedini koji kažu da to upravo da su videli u očima, na primer, nadu, da je bilo drugačiji pogled, drugačiji izraz lica ljudima. Ono što treba da znamo, uglavnom su do sada je neka opozicija bila vidljiva, uvek su nekako bili frontmeni. Dakle, i sada je bila opozicija prisutna, oni jesu na neki način organizatori svega ovoga, ali ja to nije moglo da se vidi kao, kako bi rekla, eksplicitna stvar. Ovde su građani bili ti i građanke koji su, da kažem, prosto vodili, videlo se da je to iskrena i autentična želja da ova zemlja konačno se probudi iz jedne letargije, iz jednog stanja koje je bilo užasno. Mislim da je, sad da budemo sasvim
kako bi rekla, da spustimo stvar na vrlo bazični nivo. Do sada su uglavnom zahtevi građana i građanki bili, pa za mnoge ljude, kako bi rekla, iracionalni. Ako govorite o Rio Tintu, za neke ljude u Srbiji je to šta ja znam šta je Rio Tinto, kakve to veze ima sa mnom. Dakle, ljudi ne razumeju tako neke teme. Ekološke teme, politički zahtevi. Nekom čoveku koji živi siromašno negde na selu, teško da možete da objasnite da je važno da vlast bude dobra, jer taj čovek to negde nije mnogo ni osjećao. Od 90-ih naovamo zapravo do, upotrebit ću floskulu, običan mali čovek, dakle, to nije mnogo ni osjećao. Onog trenutka, zašto kažem da se desio taj klik? Desilo se nešto strašno, desilo se nešto užasno, nešto što Srbija ne pamti, a to je da su deca počela da ubijaju decu. Desio se nezapamćen zločin i mislim da je to tako nas sve, najpre nas je šokiralo, a onda sledeća prirodna reakcija, neka vrsta i besa i traženja odgovora zašto se to desilo. I mislim da je to u stvari suština i razlika između svih dosadašnjih protesta. Jer jedno je promeniti vlast. I zapravo, kada govorimo sada o ovim protestima, nije poenta da samo ode Aleksandar Vučić i njegova kamarela s vlasti. Poenta je da Srbija promeni matricu ponašanja. Da li je poenta da ovo bude i opomena za neke sledeće? Apsolutno. Ovo mora da bude opomena i za sledeće i za one koji su, da kažemo, pripadnici opozicije, članovi opozicije koji zajedno sa nama hodaju. Jer je u prošlosti smo videli da smo nekada, onako što kažu, poturali leđa, pa nam je ta opozicija kad je došla na vlast nekako nas je razočarala, nekako je pokazala da nije previše svesna da potreba građana i tako da. A da li, kako gledate osvešćenost opozicije u ovom trenutku? Reći neki, ja mislim da je čak i kolega naš Ivan Ivanović napisao, ovo je građanski protest, naravno opozicija u tome učestvuje, deo opozicije kao organizatori pružaju i tu neku logističku podršku koja je potrebna, ali ne treba mnogo da se mešaju, da puste građane i na kraju, sad ja parafraziram, nemam ovde tweet, da bukvalno pokupe kajmak tog građanskog nezadovoljstva i da ovaj pamet u glavu. Mislim, moramo da budemo, mislim, prosto svesni toga da svi ti zahtevi, sve ono što će se dešavati u danima koji su pred nama i mesecima, mora da se artikuliše na politički način. Dakle, ne možemo sad, ne znam, ti i ja da odemo i da zasednemo, da postane ne znam, što god, bilo kakav ovaj faktor. Možda možemo, ali nećemo. Između ostalog i to. Dakle, sve treba artikulisati kroz političke i ne samo zahteve, nego prosto znamo kako se i kako se, da kažemo, dolazi na neki način na vlast. Međutim, ono što je meni negde jako bitno jeste da opet u svetlu događaja koji su nam se desili pre nepune tri nedelje, mislim da i opozicija pokazuje jako visok stepen razumevanja, pokazuje zaista pijetet prema žrtvama, zaista se ne pokušava u ovom trenutku makar, nadam se da će tako i ostati i dalje, da ne pokušava da ovu situaciju na neki način prigrabi za sebe. I sve optužbe koje dolaze od strane vlasti su toliko odvratne, doduše nije ništa novo da ono što oni izgovaraju i rade je odvratno uglavnom. Dakle, zaista sa ogromnim pijetetom prema žrtvama, prema porodicama žrtava, prema bolu svih nas na neki način. I on, zaista moram da priznam da ovoga puta ovako skidam kapu opoziciji i nadam se da će u ovakvom, da kažem, tonu nastaviti. Sad, tu kad ste rekli vlast, da li se ovde desilo sada i još nešto? To da je vlast potcenila građane i kada je reč o medijima, ja sam izveštavao u petak sa protesta i prišao mi jedan gospodin, dekica iz Bora, veliki pozdrav za njega ako sada gleda, i čekali smo javljanje i prišao mi je s mobilnim telefonom.
kad smo već kod toga koliko koristi mreže, pokazao naslov jednog portala, kaže pa pogledaj šta pišu ovde, piše da nas ima 10.000. U tom trenutku već 2 sata prolazi nepregledna kolona kod Vaznesenske crkve u Kneza Miloša. I on nije bio jedini. Ljudi su prilazili sa pitanjem iz podsmeha, imali na sada više od 9.000. Da li je tu došlo do nekog preigravanja, hajde tako kažem, kod vlasti? Ova vlast stalno pocenjuje, ona 11 punih godina, sad imalo više od 11 godina. A da li tu se desio klik? Pa desio se klik, prosto se desio klik na svakom nivou. To je ono što vlast još uvek ne razume, ali mislim da će morati da se suoči sa tom činjenicom. Da zaista su ovoga puta, kažem, do sada je sve moglo nekako da se... Neke stvari me nisu interesovale. Dakle, neko je mogao da kaže. Sada nas sve interesuje. Ako na kraju krajeva dođemo do dece, ako nam deca ginu, ako krene da se udara po tome gde smo najosjetljiviji, e onda je trenutak definitivno za pobunu. I mislim da vlast to nije sasvim dobro shvatila. Oni naravno da jesu razumeli da će da se sigurno desi neka vrsta, kako bi rekla, pobune, ali mislim da nisu ovo očekivali. I po njima se prosto vidi da su zbunjeni, vidi se da su... Ja bih rekla čak i očajni. Poražanje Ane Brnabić pre neki dan, ono lupanje u mikrofon, ono je, dakle, potpuno jedno, na stranu što je uličarsko ponašanje, na stranu što je to nedopustivo za premijerku, za instituciju premijerke, premijera jedne zemlje, to pokazuje jednu vrstu straha. Svi ovi nastupi javni Aleksandra Vučića poslednjih dana pokazuju da je on potpuno izbezumljen. Naravno, ovo se sada sve, da ne zaboravimo i to, ne samo deca, ne samo ono što nam se desilo, već i nekoliko tekstova koji su zaredom krenuli jedan iza drugoga, pre svega tekst u New York Timesu, znači par dana u Guardianu, pa onda nakon opet par dana u nekom od nemačkih listova, to su sve ozbiljni pokazatelji da međunarodna zajednica, oni koji su zapravo i doveli na vlast ovu garnituru, polako im okreću leđa i oni za njih prestaju očigledno da budu ključni partneri i to sve ovu vlast čini vrlo, vrlo nervozno. Doćemo i do toga, samo kratko, 27. maj kao datum za nove proteste, dan nakon mitinga vladajuće stranke. Kako gledate na tu odluku da se jednostavno ne dese dva? Sasvim korektno. Ja sam se nadala da će opozicija i oni koji učestvuju u organizaciji doneti upravo takvu odluku. To je razumna odluka. Nikako ne bi bilo dobro da idemo u konfrontaciju sa ljudima koji su naterani da podrže Aleksandra Vučića. I ono što je strašno važno da kažem, čini mi se da Aleksandar Vučić upravo i ide ka tom scenariju, da priželjkuje taj scenariju, da bukvalno napravi konfrontaciju ljudi, građana Srbije na ulici, da se desi čak i neko krvoproliće. Mudra je odluka opozicije i svih onih koji organizuju proteste da se ne izađe 26. da se što je maksimalno uzdržimo svi bilo kakvih provokacija. Ja nemam puno razumevanja za one koji će tog dana da dođu, koliko god da su oni naterani, koliko god da su primorani, jer i ja moram da živim od nekih, da negde radim, ali ja nemam potrebu da te ljude vređam, nemam potrebu da te ljude... A zvore, moram da vas pitam, i vi i ja smo iz manjih sredina, Novi Pazar i Priboj. Sad kad malo sagledali i tim očima, da li tu možda malo postoji neka trunka razumevanja drugačije, malo drugim sredinama? Drugačije, naravno da je drugačije, to si dobro rekao, i ti i ja znamo kako izgleda tu u maloj sredini, prosto izloženiji si, vidljiviji si. Drugo, u manjim sredinama je pola grada i tvog Priboja i mog Pazara su mi ili rođaci, ili prijatelji, ili komšije, ili školski drugovi, ili se manje više znamo iz grada i tako dalje. I onda je malo teže da, kako bih rekla, da budeš toliko izložen. Međutim, ja po svom sopstvenom životu mogu da svedočim da sam ja dolazila u situacije da
Da ne govorim nekad sa ljudima koji su mi bili školski prijatelji, drugovi, drugarice i tako dalje, koji beže na drugu stranu ulice od mene jer prosto nije bilo popularno da sam protiv Miloševića, a oni su radili u državnim službama, dakle, po defaultu su morali da budu. Dakle, sve je to jedan par rukava, ali ako je zaista, ako mislimo o budućnosti naše dece, ako mislimo o tome da živimo u koliko toliko uređenom društvu, u relativno pristojnoj državi, gde će koliko toliko institucije da funkcionišu ili moraju da funkcionišu. Ako hoćemo da živimo u normalnom društvu, moramo da imamo institucije. Mi sada imamo potpuno suprotnost toga, mi sada imamo situaciju gde ne postoje više institucije, gde su derogirane potpuno, gde nema pravosuđa, obrazovanje je užasno, zdravstvo se drži, bukvalno zavisi samo od pojedinaca koji još uvek izgaraju na poslu. I za kraj samo ovog dela razgovora moram da podelim se sa našim gledalcima status našeg kolege Veljka Pajovića. Video sam da ste ga i vi prokomentarisali. Da, jeste Veljko. Kaže naš kolega Pajović, a nadam se da ćemo biti gost sledećeg vikenda kad ga pozovemo već koliko danas. Kaže, nemojte nikada sebi, ali ni drugima, pa ma kako bilo trenutno razočarani, prebacivati što ste uzaludno šetali nekada ili sada, ili što ćete još šetati svaki vaš pruženi korak. Korak je do slobode, sloboda se ne dobija, sloboda se osvaja. To je gospodin Pajović poručio pa mnogima koji kažu ne mogu više šetan, šetao sam za ove i one, pa pogledajte. Godinama, ja sam namerno, zato sam upravo i rekla, imajući negdje u glavi, i to je naprosto, to je moj stav svih ovih 30, evo dve pune godine, nikad ništa nije uzaludno. Ako ste na dobroj strani, to se negdje uvek isplati, čak i ako ne doživimo da vidimo neki bolji istorijski rasplet. Problem je nekako što mi ljudi merimo protok istorije godinama svog života, trajanjem ljudskih života. Ajmo mi da se iz istorije vratimo na trenutna dešavanja. Sljedeći naslov, Novi magazin, Vučić, više službi, kaže da su protesti pokušaj obojenih revolucija. Vučić je nedavno izjavio da je iz više stranih službi, među kojima su i sestrinske sa istoka, dobio informacije da su protesti Srbija protiv nasilja, na koje je pozvao deo opozicije, pokušaj obojenih revolucija. I premijerka Brnabić izjavila da je protest tačnije sve ovo maslo stranih službi. E sad, kako vi gledate? Imamo strane službe, a imamo i sestrinske službe. I sestrinske, da. Jedne su nam sestrinske, one koje nama odgovaraju, a ove druge su neprijateljske. Pritom je prilično cinično da to kažu i Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, jer su te upravo zapadne službe njih doveli na vlast. Dakle, prosto, kako bih rekla, da ne pocene, pre svih Aleksandar Vučić, da ne poceni, da baš smo i mi, kako bih rekla, veverice, ima mnogo od nas koji smo imali diplomatske kontakte pre 10, 12, 15 godina, imali smo informacija nekako, imali smo i strane novinare i naše novinare koji se bave istraživačkim novinarstvom, pa jako dobro znamo da je upravo su zapadne službe, upravo je međunarodna zajednica, ovde pre svega mislim na Ameriku i Evropsku uniju, doveli Aleksandra Vučića, odnosno Srpsku naprednu stranku, napravljena je čitav konstrukt iz radikalne stranke da se izvuče to telo, tako da je prosto blasfemija da oni govore o tome, a možda nije loše prosto da se podsjetimo šta su obojene revolucije, šta se po terminu obojenih revolucija smatra. To su one revolucije koje su od 2000-te pa do nekih 2005-te, 6-te se dešavale u zemljama Evroazije. Tu se može računati i naša petooktobarska revolucija, mada ona nije imala nikakav predznak obojenih. To su revolucije u Gruziji 2003-te, Ukrajina 2004-te, 2005-te, Kirgistan i tako dalje, karakteriše ih to što su uglavnom to, ajde po teoriji, da su to iz komunističkih režima, što nije ni sasvim dosledno i nije sasvim tačno, uz pomoć zapadnih zemalja, novca, finansijera, pravile se lokalne nevladine organizacije, omladinske, studentske organizacije, nezavisni mediji, i oni su rušili te režime. Dakle, ovdje imamo pre svega jednu nedoslednost ako govorimo o rušenju, dakle, komunističkih režima. Ovaj režim je sve samo nije komunistički. On je tipična ohlokratija, dakle, vladavina najgorih, vladavina jedne familije, više liči na mafijašku porodicu i na ono što je, da kažem, mafijaško udruživanje nego na državu. Dakle,
ne rušimo komunizam. I naravno, to isto može se kaže i za Rusiju. Dakle, za Rusiju, sada, okej se ako to stiže, upozorenje stiže iz Rusije, jer na neki način se isto radi o jednom čoveku koji sa svojom klikom, sa svojim ultrabogatašima pokušava ili drži jednu zemlju bukvalno u svom džepu. I svaki taj protest koji se desi, to je dakle protiv njih lično pre svega upereno. Drugo, da budemo sasvim iskreni, ovde je da kažemo osobina obojenih revolucija jeste da je Zapad pomagao. Dakle, to je ključno. Zapad je pomagao demokratske procese. Mi već 10-12 godina vidimo da Zapad uglavnom ili isključivo pomaže režimu Aleksandra Vučića i podržava upravo stabilokratiju koju je na neki način uveo i cela ta priča oko nezavisnosti Kosova koju su tada prihvatili Aleksandar Vučić, Toma Nikolić i tako dalje, Oliver Antić. Dakle, Zapad je uglavnom, ja ne vidim da je nešto preterano Zapad pomaže. A dobro, sad ali vidite da se tu nešto menja. Ako se setimo i onog izveštaja pred Senatom, New York Timesa i pisanje stranih medija o povezanosti predsednika sa nekim drugim miljejima. Jeste, sa kriminalnim miljejima, baš tako treba se kaže. Mislim da se menjaju stvari. Mislim da se stvari menjaju. Mislim da su neki brojni razgovori, brojni kontakti i nas iz civilnog sektora i pogotovo kolega iz nezavisnih medija ipak doveli do nekog malog pomaka da prosto i međunarodna zajednica, bez obzira što su im ovo očigledno partneri koji su došli sa određenim razlogom da završe nešto što je i za Zapad bilo bitno, da su shvatili da zaista ova vlast više nema kontrolu i mislim da je veoma mnogo uticalo to što se srpske vlasti ne odriču Rusije, ne odriču se Putina, praktično smo jedina evropska zemlja uz Belorusiju koja i dalje sa Rusijom, bez obzira na te neke male, kako bih rekla, ajde na povremena iskakanja da nešto kao eto pljucnemo, a zapravo je i dalje potpuno jasno. Pa se kad ste već kod Rusije, da se podsjetimo u decembru 2021. Nekadašnji ministar policije, sada šef BIA Aleksandar Vulin, sastrao se sa Petruševim, sekretarom Saveta za nacionalnu bezbednost Ruske federacije. I tada su navodno Rusija i Srbija u najstrožijoj tajnosti formirale radnu grupu za borbu protiv obojenih revolucija, koja ima upravo za zadatak da sprečava masovne demonstracije i da vrši konstantan nadzor nad opozicionim aktivistima, nevladinim organizacijama i nezavisnim novinarima. I sad da podsjetimo, ovo je tekst danas od 3. decembra 2021. Tada je u saopštenju MUP-a pisalo da su obojene revolucije postale već tradicionalni instrument politike određenih centara moći i zemalja koji imaju za cilj narušavanje državnosti, gubitak suvereniteta pod izgovorom demokratizacije i konstatovano da slobodne zemlje se tome moraju odupreti. I sad, kad u kontekstu ovoga uznamo i opoziciju koja tvrdi da je bila prisluškivana, jer smo dobijali od medija koji su bliski vlasti informacije šta se dešavalo iza zatvorenih vrata pre nego što nam saopšti opozicija. Naravno, to nije, mislim, kako bi rekla, neko ko se bavio time i ole koga je to zanimalo, a mene recimo jeste, bilo je jasno potpuno da smo svi manje više prisluškivani, da mi živimo u jednoj zemlji u kakvoj smo mislili da je prosto nemoguće da živimo. Meni puno puta padne na pamet Kafkin proces, jer sam ja kad sam nekada davno čitala tu knjigu, mislila da je, Bože, Kafka na kojim li je drogama, ovako nešto prosto je nemoguće da može da čovjek smisli, a kamoli da živi, nažalost mi živimo upravo u takvoj zemlji i to je, kažem, opet jedna vrsta blasfemije da oni govore o slobodnim zemljama, jer Rusija i Srbija su sve samo nisu slobodne zemlje. Dakle, znamo kako prolaze politički neistomišljenici u Rusiji, znamo koliko je ljudi za poslednje dve godine palo kroz prozor ili je popilo nekakav čaj i tako dalje, koliko je otrovano, ubijeno. U Srbiji nije baš stvar otišla toliko daleko, ali znamo kako se obračunavaju, kako predsednik i njegova svita bukvalno koriste svaku priliku da opljuju svoje političke neistomišljenike, namerno ne kažem protivnike, koliko uvreda, koliko crtanja meta na čelu, koliko
kako bi rekla, zaista prozivki. Ja sam recimo zgrožena ovih dana koliko je predsednik puta pomenuo moje mlade drugare i prijatelje, saborce Brajana Brkovića i Mirana Pogačara iz Novog Sada, lažno ih optužujući da su cepali zastavu. Ja sam pre godinu i po dana bila optužena da sam cepala zastavu Srbije. Znate, kad vi govorite ljudima koji ne prate drugi mediji, nego gledaju samo Pink i Happy, i govorite tu laža, svaka laž ponovljena nekoliko puta postaje istina, on zaista tim mladim ljudima crta metu. Bez trunke obraza, bez trunke savesti, to guranje, to optuživanje ljudi koji se potpuno legitimno bune, jer je od ove zemlje napravljen svinjac. Ovo više nije država, ovo nije... Mi čak više nemamo ni društvo. Do te mere je ova vlast razorila svaku poru našeg društva. Ja zaista potpuno mirne duše mogu da kažem da je Srbija najniže pala sada za ovih 6-7 godina, pogotovo od kako je Aleksandar Vučić potpuno preuzeo vlast. I da mislim da se nikada u istoriji Srbije ovako beščasni, ovako strašni ljudi neće pojaviti. I sad plašite li se kad uzmemo sve to ozir, uzmemo i ovaj čvor sestrinske službe sa istoka, zapad koji je podržavao, pa sada i vidimo tu da se menja ovaj retorika, pominjanje obojnih revolucija pa i Majdana. Plašite li se reakcija ovaj vlasti na očigledan protest koji su građani pokazali? Ja... Da će sada možda i u afektu... Da. Ja mislim, upravo dao si mi prosto dobro je pitanje. Ja, nažalost, predviđam da će vlast reagovati ne čak ni u afektu. Oni znaju najpre da su krvavi preko ruku. Ovde se ne radi sada, Danilo, o političkom opstanku na vlasti. Ne, ovde se radi o opstanku u životu. Oni znaju koliko su krvavi, oni znaju koliko su zla posejali, oni znaju da su debelo, duboko i strašno uvezani sa najobskurnijim kriminalnim grupama. Ovde su ljudi ubijani, ovde se zlo posejalo na svakom koraku, oni imaju svoje užasne medije, mislim pre svega na elektronske medije, na Pinki, na Happy. Bukvalno to su stalne trovačnice, kao da svakoga dana po kap cijanida čoveku dajete, to radi sistem Aleksandra Vučića, režim Aleksandra Vučića i truje sve nas. Ovoliko nagomilano nasilje nije slučajno i oni mogu da pričaju da upiru prstom na nekog drugog. To je proizvod upravo ove vlasti. Vi probate da prođete ulicom, u vožnji, u gradskom saobraćaju, u radnjama. Vi vidite da iz ljudi kulja bes. Ljudi su nezadovoljni, nesretni su. Ja nisam ljudski videla do petka uveče nasmejana ljudska lica mesecima. Dakle, sve je to produkt ove vlasti, sve je to produkt mržnje, pizme koja se non-stop gura. I najstrašnije i neoprostivo, neoprostivo podvlačim, po mom mišljenju je što Aleksandar Vučić, dakle, njegovo ime pre svega, gura ovaj narod u bratoubilački sukob. Dakle, ako jedan incident se desi, ako jedna kap krvi padne, Aleksandar Vučić će biti lično odgovoran za to. Dobro, valjda smo toliko pametni nakon svih godina. Ja se iskreno nadam, ali treba da nam je jasno da i policija puna batinaša, ljudi huligana, ljudi koji nikako ne mogu da budu deo takve jedne institucije. Međutim, nažalost, upravo zbog toga o čemu smo malo pre pričali, o saradnji Vulinovim sa Rusijom i sa njihovim savjetom za nacionalnu bezbednost, upravo su dovođeni ljudi, prepunjena je policija upravo ljudima koji su dovedeni i imaće zadatak da napadaju ljude koji se bune protiv ovog režima. I ja uopšte ne sumnjam da će se već u subotu, da već postoji mogućnost u subotu da se dese neki incidenti, pogotovo što će petak pokazati koliko će ljudi biti i pritom koliko god ljudi da bude u petak, neće umanjiti nezadovoljstvo Aleksandra Vučića, jer on zna da je te ljude naterao, da ih je kupio, potplatio. Videli smo u ostalom snimke iz Pančeva takođe od pre dva dana. Videli smo da bukvalno redari kao
ljude tretiraju kao stoku u toru, da im ne daju da izađu, da ih udaraju i tako dalje. I to je, dakle, to će, za sve postoji granica. Čovjek može mnogo da trpi, to je kao kad loptu gurate u vodu i do jedne granice prosto postoji jedan fizički otpor koji je sve veći, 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 što dublje gurate loptu. U jednom trenutku lopta će samo da iskoči, prosto fizika radi i tu nema Boga, što se kaže. Dakle, i ovdje će zakoni fizike da prorade i mislim da su u stvari već počeli da rade, da je građanima Srbije već dovde došlo i da više nema povratka na staro, da je ovaj režim praktično na izdisaju. Samo je pitanje, kako kaže moj drug kolega, novinar Stupar, Slobodan Stupar, nije više pitanje kada će režim Slobodana, Bože, Aleksandra Vučića pasti. Je li to sad bio namerni lapsus ili... Nije bio, ali svašta bi mogao Freud da kaže o tome. Dakle, nije pitanje kada će režim pasti, već kako će pasti. Hvala vam najlepše, draga Ida, što ste bili naša gošća ovog nedeljnog jutra, što smo zajedno analizirali. Bilo je mnogo više tema, ali eto, zadržali smo se na ove dve. Očigledno nas je to negde sve najviše zanima. Pa očigledno da nas to sada sve na neki način pritiska, boli i da je ovo zaista, kažem, da smo došli do zida i kada građani se bude posle neke duge anestezije i došao je, mislim, trenutak zaista kada nešto mora se promeniti. Da ne zaboravimo, kad se budiš posle duge anestezije malo i... Pa jeste, malo smo ošamućeni, ja ne kažem da nismo, ne kažem, ali mislim da ćemo ipak uspeti da iznedrimo jedan novi kvalitet i ono što ja zaista negdje želim i vidim zapravo, i ajde da završim u dobrom tonu, vidim ove neke mlade ljude, videli smo sada posle ovih strašnih dešavanja te gimnazijalce koji artikulišu vrlo jasno, vrlo pametno, vrlo fokusirano svoje zahteve. Te mlade ljude mi još uvek ne vidimo. Ja zaista mislim da je u njima nada i da ćemo mi tek u mesecima i godinama koje su pred nama videti neke fantastične mlade ljude. E pa upravo ti mlade ljudi su naši gosti u narednom satu. Hvala vam najlepše. Sjajno, sjajno. Onda pozdrav od mene za njih. Zaista me raduje. I u njih treba da gledamo. Hvala najlepše. Aktivistkinja Ida Ćorović bila je naša gošća ovog jutra.